Poštovani gledalci, pratite jutarnji program Radio Televizije Vranje, 16 stepeni dalje u našem gradu, još uvek pada kiša, padaće tokom celog dana, ali dobro, od sutra, kažu, poboljšanje za vikend 30 stepeni. Naš prvi gost ovog jutra, gospodin Srđan Nikolić, predsjednik Udruženja dobrovoljnih davaoca krvi Policijske uprave Vranje, inače koordinator Policijske uprave, dolazi nam iz Vladičinog Hana. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama. Kako ste vam prije ova kiša? Pa, znate kako, kako je vreme, tako i raspoloženje. Jel' tako? Ali trudimo se da ga popravimo u toku dana. Da prevaziđemo sve. Malo, do duše, malo je teže da se budimo dok su oblaci, ali dobro, moramo, čini mi se, navikli smo na ovu jesenu letu. Dobro, vi ste tu jednim zaista humanim, dobrim povodom, radi se o još jednoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi. Kada će biti, gde će se održati? Da, tako, upravo ste, ovo je naša redovna akcija prikupljanja krvi, održat će se u Vladičinom Hanu sutra u sredu 24. juna sa početkom od 9 do 15 časova na sportskom centru Kunjak u Vladičinom Hanu. To je, iskoristit ćemo prostorije restorana Bazen za tu priliku, s obzirom da restoran je trenutno renoviran. Dobro, to je u okviru vašeg udruženja, udruženja u okviru Policijske uprave, je li tako? Da, mi ovu akciju zajedno radimo sa Crvenim krstom iz Vladičinog Hana, s obzirom da su oni po zakonu ovlašćeni da organizuju akcije dobrovoljnog davanja krvi. Dobro, ovo nije prvi put, moramo da naglasimo, čini mi se da već prerasta u tradiciju ova akcija vašeg udruženja. Baš tako, više godina se ova akcija održava u Vladičinom Hanu, negde sredinom jula meseca. Naša ideja je da to bude tradicionalno u okviru Vidovdanskih dana, s obzirom da Vladičin Han slavi tu slavu, i onda postoji ceo program turističke organizacije Vladičin Han za celu Vidovdansku nedelju, tako da planiramo da ova akcija postane jedan sastavni deo te manifestacije. Pa dobro, s obzirom, koji put po redu se organizuje? Šesti put, pa već, čini mi se, prerasta u tradiciju. Dobro, ako se vratite malo unazad od prve akcije, pa eto sada kažete da je šesta, koji je odziv naših ljudi? Vidite kako, otprilike Vladičin Han na svakoj akciji otprilike se odazove oko stotinak davaoca, tako da one nisu česte, jedno 3 do 4 puta godišnje se organizuju, ali je dobra posećenost tim akcijama. Dobro, e sad kažite mi, to organizuje Policijska uprava, ali dolaze i ljudi koji nisu pripadnici policije. Baš tako, mi kao Policijska uprava Vranje pokušavamo da budemo zastupljeni na svim opštinama Pčinjskog okruga, s obzirom da smo i mi Policijska uprava koja pokrivamo ceo Pčinjski okrug. Trenutno je akcija u Vladičinom Hanu, inače centralne akcije su ovde u Vranju, takođe pokrivamo i teritoriju Surulice sa jednom akcijom, pomažemo akciju u Bosilegradu, Trgovištu, bila je planirana akcija sad u Bujanovcu, ali zbog epidemije je to sad ove godine odloženo, ali ćemo nastaviti da budemo zastupljeni na svim organizacijnim jedinicama našim na celoj teritoriji Pčinjskog okruga. Vi organizujete, kod vas dolaze, vi idete, znači odlazite. E sad, vi imate međusobne kontakte, ali kad čujete tako sa strane da se organizuje, se isto odazivate, znači ne mora da bude pripadnici, da organizuje Policijska uprava, bilo koja. Da, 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 mi imamo naše bratsko udruženje u Crnoj Gori, znači redovno novembra meseca odlazimo na akciju u Budvi, naša braća iz udruženja Radivoje Pima svake godine održavaju tu akciju, dolaze kod nas, mi odlazimo kod njih. Takođe smo ovaj sad početkom juna meseca posetili i grad Kragujevac u organizaciji nekoliko udruženja iz Kragujevca. Odazvali smo se tom apelu, otišli na tu akciju sa određenim brojem davalaca, pomogli tu akciju, a akcija je bila održana povodom Svetskog dana davalaštva 14. juna u Kragujevcu. Takođe imamo i Jagodinu, veoma tesnu saradnju sa njima, odlazimo na akcije i u Jagodinu, i sad i prestojeće za vreme, baš u dane Vidovdana, bit ćemo njihovi gosti, tako da ispremamo neka iznenađenja.
To je lepo. Recite mi, ili imate u okviru vašeg udruženja davoce koji su dali, ne znam, određeni broj puta, pa to ispoštujete te ljude, to sve pratite? Jeste, tako. Precizne evidencije se vode u Crvenom krstu, ali mi imamo naravno i naše evidencije u Policijskoj upravi Vranje. Skoro smo imali Spas iz Goranasa, dao je 100. put, on je u stvari sada već na 102. davanju. Imamo nekoliko kolega koji su preko 50 puta, mislim da je najveća većina preko 30 puta do sada dalo krv. Tako da pratimo te naše ljude. Inače, godišnje prikupimo negde oko 400 jedinica krvi što se tiče samo policijskih službenika, a ukupno na našim akcijama se godišnje negde oko 800 jedinica krvi prikupi. Odlično. Vi ste isto dobrovoljni davac. Jes, naravno. Kao, vi ste primer svima onima koji su tu oko vas. Baš tako, ja i moj tim oko mene. Oko vas, da. Ništa ne može sam, ništa ne možete sami da uradite. Morate da imate jaku ekipu i dobru ekipu, jer vidite kako mi ovaj posao radimo s ljubavlju. Mi prvenstveno imamo naše delatnosti, mi se bavimo policijskim poslom. Sve ovo što radimo je dodatno i volimo, volimo to što radimo. Tako da, da zaista prilazimo sa posebnom pažnjom ovom poslu. Volite to što radite, to je zaista jedan humani posao i pomažete ko zna kome, kome je to neophodno, a kako kažu lekari, što se tiče krvi, uvek je neophodno. Uvek je neophodno, da. Dobro, sad s obzirom na koronu, eto, kažu i dalje ne jenjava, i dalje se nešto opet javljaju novi slučajevi, šta ja znam, hoće li doći ovog puta iz nekih drugih gradova? Rekli ste da imate to udruženje Bratstvo iz Crne Gore, pretpostavljam da sada neće moći da dođu. Sada neće moći da dođu, mi ovu akciju i trenutno sad u ovom trenutku radimo akcije sa maltene sopstvenim snagama, jer su policijski službenici navikli su da daju krv, imaju potrebu da daju krv, javljaju se nama sa apelom, pitaju kada će akcije, tako da ćemo ovu akciju da sprovedemo sa našim snagama, pozvaćemo i građanstvo da nam se priključi u akciji, mnoge institucije, ustanove, Vojsku Srbije, da nam pomognu, da odazivaju se redovno na našim akcijama. Iz drugih udruženja neće doći baš zbog ove aktuelne situacije, a i preduzet ćemo sve mere predostrožnosti. Poštovat ćemo, znači, merenje telesne temperature, nošenje zaštitnih maski, držanje određene distance, tako da trudit ćemo se da prođemo bez posledica, da nemamo eventualno neki slučaj. Dobro, tako i treba. Na kraju krajeva vi uvek imate oko vas timove lekara koji sve to prate i koji na licu mesta kontrolišu bez obzira na ovu koronu. E, sada je sve to pojačano. Da, tu su i dodatni upitnici, tako da se maksimalno poklanja pažnje tome. Dobro, jesam ja nešto ispustila da vas pitam? Ili smo rekli sve? Dosta toga smo rekli, dosta je velika priča oko našeg udruženja. Mi postojimo od 2006. godine, preko 10.000 jedinica krvi je prikupljeno, taj broj nije tačan. Neke naše kolege iz tog perioda kad je možda udruženje bilo mnogo jače, nego sad izlaze sa podatkom da otprilike i preko 12.000 jedinica krvi prikupljeno, taj podatak stvarno nemamo tačan, ali to je, i taj podatak je faktički i ne treba da se meri. Pitanju je humanost, tako da hoću da vam kažem da stvarno smo, eto, prisutni na našoj teritoriji, tako da želimo da pomognemo uvek, odazivamo se svim apelima, ne samo za davanje krvi, već i za davanje krvne plazme, tako da tu smo na usluzi građana. Dobro, vi ste primer koji trebamo svi mi slediti, da se ugledamo na vas i eto, još jednom da ponovimo, sutra 24. od 9 do 15 časova u restoranu Bazena Kunjak. Baš tako, u Vladičinom Hanu. U Vladičinom Hanu, znamo svi u Vladičinom Hanu. Eto, znači, to ne važi samo za Hančane, važi za sve ljude iz Prinčkog okruga. Pa eto, kogod može, ko ima vremena, a imate od 9 do 15 sati, možete da se odazovete još jednoj humanoj akciji i da pomognete nekome možda i da spasite život. Baš tako. Hvala vam na gostovanju, hvala što ste izdvojili vreme. Hvala vam što ste me pozvali. Uvek ste dobrodošli. Nastavljamo sa jutarnjim programom, 19 stepeni će biti maksimalno danas u Vranju, ali ako izlazite iz svojih kuća, ponesite kišobran, kao što sam rekla jutros, bolje kabanica i čizme, pošto i kišobran na ovoj kiši nekada ne može da pomogne. Oko 10 sati očekujemo još jednog gosta, doći će nam epidemiolog dr. Slađan Stanković da pričamo o koroni koja nažalost ne jenjava i juče imamo potvrđenih 21
novooboleli, tako da baš situacija nije sjajna u našem gradu, ima dosta onih koji su i sa upalom pluća, ali da ne pričam ja mnogo o tome će više naš gost.